Dobro jutro, gospodinu Ivanu Milenkoviću, feministi. Dobro jutro i vama. Niste po zvanju feminista, to zvanje ne postoji. Vi ste po zanimanju filozof. Pa, po obrazovanju filozof. Po obrazovanju. Jel možete vi da objasnite šta u stvari znači biti feminista ili feministkinja? Jer meni lično to baš nije svaki put jasno. Iskreno nije ni meni. S tim što u našoj maloj pripremi za razgovor, kada ste vi pitali u polu šali da li možete da me predstavite kao feministu, ja sam predložio nešto sa nešto manje šale, ali radikalnije. Zašto me ne biste predstavili kao feministkinju? Jer upravo mi se čini... Pa meni se nije slagao rod. Rod i broj. Pa da, upravo u tom mjestu je stvar što se ne slažu rod i broj. Jer čini mi se da ste me predstavili kao feministkinju ovde, onda bi provokacija zapravo bila, ili subverzija, bila bi veća nego kad ste me predstavili naprosto kao feministu. Jer koja je vrsta tu subverzije, koja je vrsta provokacije u pitanju? Pa prvo provokacija na jezičkoj ravni. Jer ja sam heteroseksualni beli muškarac srednjih godina. I sada me predstavljate kao feministkinju. Dakle, nešto nije u redu, vi ste primetili. Nešto se ne slaže, neki rod se tu ne slaže, rod i broj se ne slažu, padeš se ne slaže, nešto tu nije u redu. Ali stvar u tome, jeste stvar u tome da se to ne slaže, da se ta stvar ne slaže. Da sam se predstavio kao homoseksualni beli muškarac srednje godine, pa kažete feministkinja, onda bi reakcija bila ok, pa oni nije baš nešto naročito muškarac. Ovako sad postoji problem. Jer zašto biste se vi predstavili, recimo, vi biste se predstavili bez većih problema kao, na primer, voditelj, kao novinar 202. A zašto se ja ne bih, da, a zašto se ja ne bih predstavio kao novinarka 202? Jer kad se vi predstavite kao novinar 202, tu nema nikakvih problema. Međutim, ako bih se ja predstavio kao novinarka 202, onda bi bilo problema. Kakvi je problema? Pa jezik nam odaje da tu postoji neki problem. I zbog toga sam ja, kažem, sasvim malo u šali predložio zašto mene bi se predstavili kao feministkinje. Pa, da, jezička ravan je jedan veliki problem, čini mi se, u našem jeziku, od kako je počela priča o rodnoj ravnopravnosti i o rodnoj jednakosti. Ispostavilo se da mnogo toga ne možemo baš da kažemo, a da to nema ili dvosmisleno značenje ili suprotno značenje vrlo često. Pa evo, i sama ta reč feminista, feministkinja, ako je neko filozof, to je okej, okay. Ako je filozofkinja, znači da nešto po novom tera i traži neka svoja prava. Ako je neko feministkinja, tera po starom, ako je feminista, tera po novom. Evo upravo, pa to je odlična analiza, pa to je fina analiza. Kada kažem da već u toj vrsti predstavljanja bilo bi neke vrste jezičke subverzije, neke vrste jezičkog podrivanja. Prvo, dakle, kada kažem to, smeram na ovo što ste vi sad artikulisali na ovaj način. Pa da, čim iskočimo iz nekih uobičajenih jezičkih tokova, mi na taj način podrivamo već postojeći poredak, a taj postojeći poredak je naprosto i dalje još uvijek veoma muški poredak. Dakle, na ovaj način, predstavljajući mene kao feministkinju, mi zapravo atakujemo. Mi atakujemo na tu vrstu poredka gde se podrazumeva da je moguće prideve, imenici ili šta slagati u muškom rodu, dok je ovaj moment ženskog zapravo neka novatarija, tako se misli, to je nešto novo. To je sada samo neka vrsta igre, neobavezne. To je iskakanje iz nekih kalupova budalaštine gluposti. Pa neka vrsta igre jeste. Ali ja vas pitam, ili jeste? Jeste, to je neka vrsta igre, pa igra je vrlo ozbiljna stvar. Dakle, to je ta. Igra je jedna od najozbiljnijih stvari, ovo nisu moje reči, ovo citiram Niče. Dakle, igra jeste. Nema dobre igre bez ozbiljnosti. Pa znam, jeste, igramo futbal neozbiljno. I sada oni tamo izađu na teren, počnu da igraju futbal 7 minuta, a onda počnu, nemam pojma, se češljaju. Pa ne, igra je jako ozbiljna stvar. Ovo je životna, ovo je suštinska igra. Dakle, ta igra muško-žensko. Ajmo sada da se vratimo, znači, bez obzira na pol, feminista ili feministkinja, koje je to zapravo, kakva je to zapravo orijentacija? Jer lično ne volim da kažem za sebe da sam feminista i mislim da nisam, a istovremeno moram da priznam da ne znam šta to znači. Uz sve pročitane tekstove o tome i traženje raznih istraživačkog novinarstva i istraživanje šta bi to zapravo moglo da bude. Iz ugla filozofa, šta to jeste? Pa ja se nisam šalio na samom početku ovog našeg razgovora kada sam rekao da ni ja ne znam tačno šta to znači. Jer ako pokušate da pronađete definiciju u samoj feminističkoj literaturi ili u literaturi koja govori o feminizmu, a sama nije feministička, dakle ako pokušate da pronađete definiciju ili određenje, vidjet ćete zapravo da nailazite na potpuno nepoznat teren. Dakle, u okviru feminizma ima toliko perspektiva, ima toliko pravaca, ima toliko sučeljenih, suprotstavljenih struja, da zapravo ne možete reći šta feminizam jeste. Ja mogu reći samo šta feminizam jeste za mene.
I to je zapravo i neka, kako bih rekao, neka, neki središnji moment mog zanimanja za čitavu tu feminističku priču. Naime, feminizam bi bio za mene, a to se može potvrditi u nekakvoj literaturi, jeste zapravo pokušaj da se dekonstruiše taj patrijarhalni moment, da se dekonstruiše jedna struktura koja je stara hiljadama godina, struktura u kojoj muškarac ima strašnu prednost nad ženom. I dakle, kada kažem feminizam, kada u šali ili bez šale sebe predstavim kao feministu ili feministkinju, ja se legitimišem, dakle, na takav način što hoću reći sledeću stvar. Ja hoću da pokušam da podrijem tu strukturu koja godinama ženu stavlja daleko niže ispod muškarca. Ja hoću da dekonstruišem tu priču koja nas određuje danas i ovde na isti način ili sa malim izmenama kao što nas je određivala hiljadama godina. E sad, dakle, kad se žene... Sad kad se žena nađe u takvoj situaciji i takvoj ulozi i želi da dekonstruiše to, to je onda odgovor na to je logično, ona je žena i zbog nečeg se osjeća ugnjetenom ili smatra da jednostavno ima svoje razloge koji se a priori prihvataju. A kad je muškarac u pitanju, kako ste vi upali u tu priču? Kako ste vi došli do toga da želite da, da dekonstruišete i rekonstruišete čitave te odnose? Ipak ste vi u nekom... kao što ste sami malo predekli. U vladajućoj strukturi. Pa dobro, tu sad imamo, čini mi se, dve vrste odgovora. Jedan odgovor je politički korektan i kaže ne mogu da trpim nepravdu. Ali to je suviše uopšten odgovor. To je odgovor koji je onako dobar je za javnost. Ono što mene više zanima i što mislim da više provocira jeste što uopšte ne mislim da je ta uloga muškarca koja je u vladajućoj klasi, koja je vladajuća kasta, uopšte ne mislim da je on naročito udoban i upravo tim starnim stvaranjem te situacije potčinjenosti, dakle to perpetuiranje potčinjenosti vladavine muškaraca, kako bi to rekao Pierre Bourdieu, veliki, veliki francuski sociolog, dakle to stvaranje da uvek imamo isti odnos moći, muškarac na strani vlasti, žena na strani potčinjenosti, ovde ne govorimo o političkim kategorijama, nego naprosto reč o civilizaciji u kojoj dominira muškarac. Dakle, ono što mene zanima jeste to, da muškarci su uopšte uprkos toj poziciji, nije to neka naročito udobna pozicija. Ukoliko muška priča non stop proizvodi potčinjenost sa druge strane, pa mislim, na što to samo liči? Na što to samo liči? Mislim, kako ja mogu da uživam u punoj meri sa nekim koji je već a priori potčinjen? Kako mogu da uživam sa nekim koji je a priori slabiji od mene? Ajmo ovako da obrnemo priču. Znate, postoji onaj postoji ta opšte mesto u muško-ženskim odnosima koje kaže ovako: žene su te koje traže dominantnog muškarca, ne nad njima samima, nego dominantan u društvenom smislu, u intelektualnom smislu, u finansijskom smislu, kako god hoćete. Dakle, to je ta priča. Žene traže dominantnog i snažnog muškarca. A šta po tom istom stereotipu traže muškarci? Pa potčinjenu ženu oblaje zadnjice i objima grudi ne znam kakvog. Lutke su. Dakle, oni traže lepu, smernu, odanu i već ne znam kakvu ženu. Ali molim vas, na što liči taj stereotip? Pa na što to samo liči? Pa šta ja da tražim sa lutkicom? Mislim, šta lutkica da traži sa mnom? I kakav je to odnos? Kakav je to odnos? Na što to samo liči? Meni ne liči ni na šta. Ili, ako ćemo da obrnemo, to jeste stanje stvari. Najveći broj odnosa zasnovan je upravo u toj paradigmi. Ali kakva je to paradigma? Zašto bi taj muškarac u tom položaju sa tom lutkicom na štiklicama bio nešto, ne znam, u kako povoljnijem položaju od nje, koja je sa druge strane takva kakva i koja takođe uživa u svojoj ulozi? Biti feministom, dakle danas, biti feministkinjom danas, čini mi se da upravo znači pokušati da se razbije ta vrsta stereotipa u kojima naprosto živimo, hteli mi to ili ne. I dakle, to je smisao, barem kad sam ja u pitanju bavljenja onoga čime se i sam bavim. Tu već polako dolazimo na teren leksikona. Kako ljudi reaguju na prvo vaše najbliže okruženje i vaša sadašnja porodica i vaši roditelji? Kako reaguju na takve vaše stavove? Pretpostavljeni su oni ni kruti, ni grubi, ni, ali sigurno da ima neka reakcija. Pa, vaše pitanje je zapravo jako na izgled razumljivo i samo razumljivo, ono je malo složenije od onoga što se na prvi pogled čini mi se u njemu može iščitati. Jer na toj prvoj ravni ja tu nemam šta mogu da kažem, dakle sve je u okolini u redu. Međutim, ta okolina mod uvek zna. I barem kad sam ja, kao, jel tako, imenom i prezimenom Ivan Milenković u pitanju, nema nikakvih problema.
Nema ni neki preveliki problem u javnosti. Jel da, jer ako je čovjek relativno pristojan, i tu nema neki preveliki problem, niko neće dojuri policije da vas, da vas tuče. Međutim, čini mi se da se vaše pitanje može protumačiti na sljedeći način. Dakle, svaki izlazak sa ovakvom pričom, bilo u najužem porodičnom krugu, sad otvaram malo zagrad, dakle uopšte nije veliki problem da se posvađam, po znacima navoda, sa zetom, kada iznosim ove stavove koje ja sada vama govorim, jer on će čvrsto da brani neki drugi princip koji smo, na koji smo hiljadama godina navikli, dakle patrijarhalni princip, tu ću ja naravno zastupam ove stavove, ali kažem, to je benigno. Nije puno malignije ni u javnosti, ukoliko relativno oprezno pristupamo čitavoj toj priči. Ali, ova priča, dakle, kako se ja ovakav pojavim sa ovom pričom u nekom kontekstu koji je složeniji, gdje ćemo sa druge strane da imamo upravo čvrste političke, patrijarhalne stavove, e, onda tu može da bude problem. Ali, više nego bilo kakav problem, ovaj stav izaziva zbunjenost. I čini mi se da je to ono najdragocenije u čitavoj ovoj priči. Dakle, ne puka provokacija, nego zbunjenost. Jer naprosto ne može niko da mi saspe u lice, ok, ti si gej, pa priča šta god hoćeš. Ne, tu nešto nije u redu. E, to što nije u redu jeste ono što zbunjuje ljude i što mi se čini zapravo zanimljivo. Mene neće da jure po ulici kao ove nesrećne ljude koji su bili na gej paradi, neće da me tuku. Naprosto nemaju dovoljno dobar razlog. Zbunjenost je ono sa čim se oni susreću. Po jednoj staroj definiciji o zbunjenosti negde počinje filozofija. Voilà, što bi rekli Francuzi. Ivan Milenković, filozof, feministkinja i kolega sa trećeg programa Radio Beograda. Rekao ste malo pre, po obrazovanju filozof, a po zanimanju... Pa najradije bih se predstavio kao prevodilac. Prevodilac sa francuskog jezika, prevodilac savremene francuske filozofije. Dakle, najradije se tako predstavljam ako već moram, kada me neko pita šta mi je zanimanje, ali sam, moram priznati, prilično ponosni na to što radim na trećem programu Radio Beograd. Kako se neko odluči da studira filozofiju? A čekaj, a sada to pitate mene zašto sam se ja odlučio ili hoćete da uopštimo stvar? Ne, vas pitam. Zašto? Zašto? Pa, devojke me nikako nisu voljele. Eto, naprosto mi je bilo, imao sam problem sa devojkama, pošto nisam baš Brad Pitt, jel tako? I pošto već sam ružan, onda sam pokušao da budem pametan. I onda sam otišao na filozofiju da bih imao diplomu da sam pametan i onda sam dobio tu diplomu i ništa se nije promenilo. Promenilo se malo kasnije, ali zbog razloga koja nema nikakve veze sa filozofijom. Ali dobro, kad se već našao tamo, ovdje ima vrlo, ovdje delimično je šala. Dakle, ovo je delimično. U svakoj šali ima i malo šale. U svakoj šali ima i nešto malo šale, ovo mi se sviđa, tako je. Dakle, to je to. Mišljim, kad sam već otišao tamo, otkrio sam zapravo da u izvjesnom smislu ne bih mogao ničim drugim da se bavim. Ja sam bezuspješno pokušao da studiram prava, na primjer, nije bilo nikakve šanse da završim to, onda sam shvatio da nikada ne bih mogao završiti ni geografiju, ni medicinu, ništa. I verovatno ništa drugo ne bih mogao završiti sem te filozofije, otkrio sam neke divne stvari, a najdivnija stvar od svih jeste to što mi je filozofija, što me je oboružala, naoružala pojmovnom aparaturom, da sa manje ili više teškoće mogu da subvertiram, dakle da dovedem Ajmo u pitanje. Ajmo sad malo srpski. Da, malo srpski, da podrijem razne vrste predrasuda, razne vrste paradoksa, razne vrste, ne, pogrešio sam. Ne dakle podrivanje paradoksa, nego podrivanje stereotipa, podrivanje okoštalih struktura. E dakle, to je ono što filozofija pruža, što nam omogućava. Koliko već uđemo u tu filozofsku priču, onda je štetan iskoristiti to. Čini mi se da nijedno drugo zanimanje, nijedan drugi način obrazovanja ne pruža toliko mogućnosti podrivanja onoga što se čini okoštalim koliko filozofija. Na filozofiji se, barem u ono vreme kada sam ja studirao, danas više to nije slučaj. Danas, nažalost, filozofski fakultet proizvodi stereotipe ili se bavi nebitnim stvarima. Dakle, u vreme kada sam ja studirao, dobio sam dovoljno obuke da mogu da dovedem u pitanje ono naprosto što mislim da se mora razbijati. Čini mi se da nijedan drugi način obrazovanja, otvara malu zagradu, osim možda umetnosti, ali to je vrsta samoobrazovanja, zatvaram zagradu, nijedan drugi način obrazovanja ne pruže toliko mogućnosti da jednostavno dovedete u pitanje
i ono što se na izgled ne može dovesti u pitanje. Eto, na primjer, polna razlika. Da, a šta dobijate dovođenjem u pitanje svega? Šta vi lično dobijate? Pa neku vrstu slobode. Pazite što vam, ukoliko dovedete više, ukoliko više okošalih struktura dovedete u pitanje, otvara vam se više prostora. Ako vam se otvara više prostora, onda imate i mogućnost izbora. Naprosto, sloboda jeste izbor. Sloboda jednako izbor. Onoliko izbora koliko imate, toliko ste slobodni. Što više izbora, slobodni ste. I dakle, na toj metafizičkoj ravni može se odgovoriti na toj način. Čini mi se da sam slobodniji nego što bih bio ili što sam bio pre nego što sam ušao u ovu priču o filozofiji. U svakom slučaju... Dozvolite, izvinjam se, sada sam me prekinuo, ali pazite, zar to nije neka vrsta slobode da ja sebe smem da predstavim kao feministkinju? Pa i to je neka vrsta slobode. Bez filozofije čini mi se da ne bih smeo, ne bih, što je još važnije, umeo da se upustim u tu vrstu priče. Da. Da li biste nekome i kome preporučili, predložili da zapravo studira filozofiju, da se bavi time? Naravno, svakome bih preporučio, premda ne u Beogradu, premda ne na našem fakultetu, ali filozofijom, da, svakome. Svakome, jer od tih svih samo užasno mali broj će da se zadrži na tome. Pa vi ste otišli u prevodioce? Pa ne mogu reći da sam otišao u prevodioce. Ja sam se zadržao u filozofiji zato. Mislim, što sam prevodilac. To je bio način da ostanem u filozofiji, naime od nečeg se moralo živjeti. E, to sam htjela da čujem. Da li može da se živi od filozofije? Pa ako se pod tim živjeti od filozofije podrazumeva zarađivanje para, naravno da ne. Ne može se živjeti, odnosno ne može se dovoljno para zarađivati, posebno ako ste u mojoj situaciji kada imate porodicu, dakle ne može se živjeti, ne mogu se pare zarađivati ni od prevođenja. Barem ne od one vrste prevođenja kojom se ja bavim. Dakle, prevođenje filozofskih tekstova. Međutim, onda se moramo snalaziti na drugi način. Evo, vi ste primetili sada da ima strahovito puno ljudi koji su po obrazovanju filozofi u raznoraznim, jel tako, strukama. Da. Dakle, jedan od razloga je to što, za razliku od jedne zemlje kao što je Francuska, gdje postoje programi za filozofe, dakle, tamo naprosto ako se bavite filozofijom, vi, to jest, ako ste po obrazovanju filozof, vi imate unapred obezbeđeno radno mesto i možete se baviti time čime se bavite zato što je naprosto država stvorila takav sistem. Ovde to ne postoji. Naravna stvar, i vi kao filozof po obrazovanju naprosto morate negde da se udenete, a taj prostor gde možete da se udenete je užasno mali. Strahovito mali. Ili ćete biti profesor filozofije u srednjoj školi, ili ćete biti profesor filozofije na univerzitetu, što je samo nekoliko ljudi može da dođe od toga, ili ćete biti na trećem programu Radio Beograda, što je privilegija nad privilegijama, i to je sve. E, baviti se prevođenjem, barem u mom slučaju, bio je način da ostanem u filozofiji. U vreme kada sam živio sam, mogao sam da zarađujem od toga, sada. Mogao sam živio od toga, sada više ne. To je mala cena. Bavljenje ovog. Bavljenje ovim poslom. Tu kompetenciju da kažem, u filozofiji ste otišli u feministički pravac, ali ste se okrenuli ženskim studijama. Prvo me zanima koliko tamo uopšte ima muškaraca, i još jedno pitanje, zašto ste vi mene pitali kad smo pripremali ovaj razgovor koliko smem da budem oštar? Ok, ovdje je sada bilo više pitanja. Najpre ovih nekoliko tehničkih. Koliko muškaraca ima na ženskim studijama? U generaciji kada sam ja upisao postdiplomske studije, jel tako, na političkim naukama, a ta grupa se nalazi na političkim naukama, grupa za rodne studije, studije roda, dakle, bio je samo još jedan momak sa mnom i nekih 20 žena. Znam da u narednoj generaciji nije bilo ni jednog muškarca. Tako da sve u svemu muškaraca nema puno. To je prva stvar. Druga stvar, zašto rodne studije? Imamo spoljašnje i unutrašnje razloge. Oni unutrašnji su kao i uvek mnogo zanimljiviji. Pa zato što nigde u Beogradu danas, računajući tu i filozofski fakultet, Beogradski filozofski fakultet, dakle, nigde u Beogradu danas ne možete da se bavite onim stvarima kojima možete da se bavite na studijama roda na Fakultetu političkih nauka. A to znači, pre svega, savremena francuska filozofija, savremeni tokovi, pa ako hoćete i savremena feministička priča, koja korespondira, koja je u najužoj vezi
sa upravo onim čime se ja bavim, dakle sa savremenom francuskom filozofijom. I treći segment vašeg pitanja bio je zašto smo u pripremanju našeg razgovora, zašto sam ja dok smo mi pripremali tako naš razgovor, pitao da li mogu da budem dovoljno oštar. Pa evo opet se vraćamo na onaj pojam igre. Koliko možemo dakle da se igramo sa javnošću i u kojoj meri? Mislim da nije sasvim bezazleno, premda nije ni pretjerano opasno, ali nije sasvim bezazleno doći u jednu ovakvu emisiju, predstaviti sebe kao feministkinju, šta god to značilo, a onda recimo reći ono što do sada nisam rekao, evo sad ću da iskovorim, da je 8. mart vjerojatno najodvratniji od svih mogućih praznika koji se mogu, koji danas postoje ovdje kod nas. Zašto baš odvratan? To je teška reč. E pa evo vidite, zato sam pitao koliko oštar mogu da bude. Dakle, ako je 8. mart u samim počecima, dakle, ne znam tačno kada se to dogodilo, ali zapravo bio nekom vrstom provokacije pozitivne, dakle, naprosto bila ona vrsta provokacije koja je skretala pažnju na položaj žena. U međuvremenu, jako se puno toga promenilo, 8. mart je zapravo te svoje prvobitne uloge buđenja, subverzije ili potkopavanja, zapravo se premetno u svojoj suprotnosti, premetno se u neku vrstu potvrde onog stanja protiv kojeg jeste u početku sam taj praznik zaživeo. Šta hoću da kažem? Iako su se stvari promenile, ne može se reći da je danas ista situacija kao pre 100 godina, ne može se također reći ni da se dramatično preokrenula, u posljednjih 100 godina. Danas je 8. mart nekom vrstom onoga što ovi Francuzi koje sam pominjao, dakle Pierre Bourdieu ili Michel Foucault, nazivaju simboličkom moći. Dakle, nisam zaboravio koju sam reč upotrebio kada sam rekao 8. mart, ali mi dozvolite još minute da pokušam da objasnim zašto sam upotrebio tu ružnu i tešku reč. Dakle, simbolička moć definiše se kao pristanak onoga koji je potčinjen da bude potčinjen. U ovom slučaju o kojem mi danas pričamo, radi se o sljedećem. Dakle, pristanak žena da budu potčinjene upravo muškarcu. Dakle, njihov pristanak. 8. mart jeste neka vrsta tapije na tu vrstu potčinjenosti, na tu vrstu moći na koju žene pristaju. Otvara malo zagrebu. Koliko će danas žena da pristane, recimo, da njihovi muževi uzmu njihovo prezime? Koliko će žena zapravo pristati danas da izađe iz matrice onoga, iz onih matrice u kojima su živele njihove babe, njihove majke ili u kojima one žive danas? I dan danas će dete od 7-8 godina biti potpuno šokirano kada vidi mene da perem sudove. Moja sestričina će mene da pita, ujko, pa zašto ti pereš sudove? Zatvaram zagradu. Utoliko sam, zbog toga sam upotrebio tu tešku i ružnu reč, jer ako imamo samo jedan dan u godini kada muškarci treba da se sete, da imaju besplatnu radnu snagu u kući, da imaju robinje u kući, da zapravo možda čitava ta priča i nije baš tako sjajna kao što oni misle. Ako imaju samo jedan, jedini dan kada će da donesu neki sveli cvetak svojoj ženi da kupe neku bombonjeru, dakle jedan dan od 365 dana u godini, onda zaista taj praznik po meni ne zaslužuje drugi naziv osim ovoga koji sam, dakle tu reč koju sam upotrebio jeste reč koja čini mi se ocrtava upravo to. Ako je samo jedan taj dan potreban muškarcima da bi sprali svoju lošu savest, pa zaista kakav je onda to praznik? Na što to samo liči? E, zbog toga sam tu tešku reč upotrebio. Gost Ivan Milenković, feministkinja. Moram da postavim jedan niz pitanja koje obično postavljam svim svojim gostima u leksikonu. Molim za onako koncizne odgovore. Kako vi provodite vaše slobodno vreme? Nemam slobodno vreme. Uopšte? Ne. Sad sam vas možda malo zbunio, ali ja ću sad malo da pričam. Ne, pa ne, nemam. Naprosto nemam slobodno vreme. Ne znam šta znači slobodno vreme. Nije mi jasan koncept slobodnog vremena. Valjda je slobodno vreme ono vreme koje ćemo iskoristiti da radimo ono što nas najviše zabavlja, ono što najviše volim. Dakle, ja slobodno vreme provodim sa onim što najviše volim, dakle sa svojim decom ili sa filozofijom, sa svojom porodicom ili sa filozofijom, dakle to je ono što ja najviše volim. Utoliko slobodnog vremena nema. A ima li nekog vremena koje doživljavate kao teško i gadno i nikakvo i kad vam treba nešto da se izvučete? Ima li takvih onih dana? Kako da nema? Pa naravno da ima. A šta onda radite? Kako se spašavate?
Pa čitam. Odem u kafanu i čitam. Dakle, ne idem kod kuće jer sam onda nepodnošljiv i sebi i svojima. A ovaj na poslu obično ne mogu ništa da radim tada i naravno onda odem i čitam. U kafanu? U kafanu, pa gde drugde? Dobro, mogu i u biblioteku. Pa meni zvuči malo logičnije, ali može i u kafani da se čita u pravosti. I čak gde pa Sartre pisao u kafani, čita u kafani, pa što ne bih i ja. Koji vam je, ajde da kažemo, omiljeni filozof? Gde sebe najviše prepoznate? Ko vam se najviše sviđa? Ja, ovo nije trebalo da mi pitati jer ću dugo da pričam. Pa to su ovi Francuzi, dakle već sam pomenuo, bavim se savremenom francuskom filozofijom i dvojica filozofa, to jest trojica filozofa koji su me obeležila na takav način da svaki susret sa njihovim tekstom me menja, jesu Jacques Derrida, Michel Foucault i Gilles Deleuze. Dakle, po mom neskromnom mišljenju, uz recimo Martina Heideggera i Teodora Adorna, tri najviše filozofa 20. veka. To je to. Dakle, oni su me naprosto obeležili na takav način da svako čitanje njihovog teksta ili njihovih knjiga je takvo da ja više ne izlazim isti iz svega toga. Moj identitet u susretu sa njihovim tekstovima uvek doživljava preobražaj. I to smatram zapravo najdragocenijim momentom u svom druženju sa tim filozofima. A da se nađete u poziciji da nekome ko je mladi, ko sada kreće i bira i traži šta će i kako će da uradi u svom životu, šta biste mu preporučili? Pa slab sam u savjetima, ali ajte, već kad mi pružate priliku da probamo. Prvo bih mu rekao da nikako ne ponavlja recimo ono što sam ja radio. Ako bi me neko pitao da se ponovo rodim šta bih menio, ja bih rekao da bih promenio sve u sobstvenom životu. Osim možda te radoznalosti. Međutim, i ovo je sada malo paradoksalno. Preporučio bih mu upravo to da ne juri za novcem. Ako juri za novcem, dakle ili će doći do tog novca ili neće doći, najčešće neće da dođe. Ali ako nema neku strast, ako nema neko jezgro, ako ubije strast u sebi, onda je gotovo. Onda nema nikakve šanse da u životu uradi bilo šta bitno. Imao para ili nemao. Ne lišavaj se strasti. Evo sad sam dao jedan savjet, ne lišavaj se strasti. A kako održavati strast u živom? Pa kako se to radi? Pa kako ja vas se to radi? Pa posvećenošću njoj. Pa to vam je kao kada volite ženu, kao kada volite muška, ako ga volite ili ako je volite, posvetit ćete mu se. Ili ćete ju se posvetiti. I to je to. To je sa filozofijom, to je sa umetnošću, to je sa zarađivanjem para, ako već hoćete. Volite pare, voila, evo, samo napred. Ali ako si već zagrizo, pogriši tu kraj. A kad bi sad izabrali jednu bajku i vi bili glavni junak u njoj, koja bi to bajka bila? Pa stalno je postavljate pitanje na koje nikad nemam unapred spremljene odgovore. Što volim filozofa da dovede u situaciju da nema spremljene odgovore. Aj, slabo stojim sa bajkama. O, pa ne znam što da vam odgovorim na ovo pitanje. Zaista ne znam. Bajka je zapravo jedna koncept s kojim se srećem samo kada uspavljujem decu. Pa onda znači poznajete bajke. Pa ne baš. To čitati bajke i poznavati to ne znači isto. Ne vidim, ne mogu da odgovorim na ovo pitanje. Ne znam šta me pitate. Ne znam zašto bajka. Ne znam šta je bajka. Ne mogu da odgovorim na ovo pitanje. Kakve veze bajke ima sa ovom našom pričom? Ima. Bajka je svojevrstan stereotip u kojoj postoji princ, princeza, postoji neka akcija, neko nekog spašava i uvek je neko glavni lik, a neko je negativni lik. Znači, tražim da razmislite u koji biste stereotip mogli sebe da stavite. E, pa ovo je sjajno. Zaista vam zahvaljujem na ovoj intervenciji, jer sad ste vi zapravo strašno dobro odgovorili zbog čega ja ne mogu da odgovorim na ovo pitanje. Ja naravno ne bih to na ovaj način artikulisao, ali zahvaljujući vama mogu. Dakle, moj odgovor na vaše pitanje je da ja zbog perspektive koju pokušavam da izgradim prema svetu, ne mogu da odgovorim na vaše pitanje. Ako bajka jeste stereotip, a mislim da ste upravo, dakle bajka jeste stereotip, dakle ja ne mogu ni na koji način da uđem u bajku. Ne mogu da uđem u stereotip. Dobro, sad ćemo da, ono što kaže, igramo ping pong. Kako ne možete da podrijete tu predrasudu u vama da ne možete da uđete u stereotip? A zašto mislite da je to predrasude? Ako imamo stereotip, ako smo nešto artikulizali kao stereotip... Ode smo mi u filozofsku priču, bojim se da će ovo našim slušalcima da bude onako već malo kao ovi se raspričaše. I imam još jedno od tih pitanja serije obaveznih. To pitanje glasi ovako. Ja vas ne pitam ništa, a vi biste rekli šta? Dakle, vi mene ne pitate ništa, a šta bih ja rekao? Ne upitan. Šta bih ja ne upitan rekao? Pa dakle, opet da ne bi to bilo potpuno proizvoljno, da moj odgovor ne bi bio potpuno proizvoljno, odnosno lišen konteksta, rekao bih nešto u vezi sa ovom temom o kojoj smo danas nešto pokušavali da kažemo. A to je sledeće.
Ljudi, šta je sa polnom razlikom? Šta je sa tim odnosom muškarac jedne, žena s druge strane? Dakle, rekao bih sljedeću stvar. Ajmo malo da se zagledamo onog drugog i da vidimo koliko smo mi zapravo različiti. Čini mi se da ukoliko pažnju malo duže zadržimo na onom drugom, koji je polno različit od nas i koji se od nas razlikuje samo po tome što neki od nas imaju organe polne na spolja, a drugih imaju na unutra, i ako shvatimo da je to jedina razlika o kojoj sa sigurnošću možemo reći da smo različiti, ako to shvatimo, ako to priznamo, shvatit ćemo da polna razlika zapravo ne postoji. Odnosno, da polna razlika nije ništa drugo nego jedna ideološka, politička, produkovana razlika, jedna razlika koja je stvorena zbog toga da bi nas na jedan lažan način učinila nejednakima. Ajmo dakle da se zagledamo u one druge. Ajmo malo ove druge da pogledamo. Malo da zadržimo pogled na njima, pa ćemo vidjeti da možda da stvari zapravo ne treba da stoje onako kako danas stoje. Eto, to bih odgovorio na vaše ne pitanje. Hvala. Hvala vam.